Ne, nije u jednim novinama. Danas nećete naći vest da klinika za neurohirurgiju Kliničkog centra Srbije sutra puni 80 godina. To nije vest. 80 godina stabilnog rada i lečenja hiljade i hiljade ljudi od najtežih bolesti i stanja. To Srbiji nije vest. Ali mi smo malo drugačiji kao medij, jer ste se već čuli i videli. Naš gost danas u predstavanju je profesor dr. Miloš Joković, direktor klinike za neurohirurgiju Kliničkog centra Srbije. Hvala što ste tu. Doktore, sutra ćete verovatno biti vest. Hvala i vama što ste me pozvali da o tome nešto kažem. Mislim da je to zaista, kao što ste rekli, jedan veliki jubilej. 80 godina slaviti bilo čega je mnogo, ali 80 godina neurohirurgije je zaista jedno vredna pažnja. Za srpsku medicinu i uopšte za građane Srbije. Takođe je značajno da će se sutra u Beogradu održati jedan veliki simpozijum povodom toga, da će biti sa međunarodnim učešćem, naravno i pod pokroviteljstvom predsednika Republike Srbije, gospodina Aleksandra Vučića. Kolege već stižu. Tako, mi smo hteli da obeležimo taj dan ne samo svečarski, nego smo hteli da u okviru istoga obeležimo i jedan naučni, da tako kažem, skup. Što se podrazumeva s obzirom na situaciju? Pozvali smo 8 predavača iz različitih zemalja koji su najeminentniji u svojoj oblasti. Mi smo birali teme koje ćemo sutra pričati i to je zaista jedan ovako vrhunac ovog simpozijuma u tom smislu i stručno. Tako da će biti kolege ne samo iz Srbije, neurohirurzi, već i iz okruženja, iz Slovenije, Hrvatske, Bosne, Crne Gore, iz Italije, iz Francuske, Nemačke, Češke, Turske, tako da je zaista jedan ovako skup zaista svega onoga što je vrh u neurohirurgiji u ovom i širem okruženju. I u ovom trenutku, da. Takođe, važna vest da ovih dana kreće konačno i taj Edge cyber nož. Šta je to? I to isto je pripalo kao deo klinici za neurohirurgiju, mada je zapravo najmanje namenjen neurohiruškim pacijentima u smislu indikacija. Pa mi smo pre, kao što znate, 2 godine u okviru neurohirurgije otvorili gama nož koji je zaista se pokazao kao spektakularna investicija u svakom pogledu, kako finansijskom, tako i u korist pacijenata. Sada, ovih dana, treba da otvori se i X-nož, to je jedan savremeni aparat za zračnu terapiju koji koristi X-zrake i zato se zove X-Edge i on je namenjen, kao što je gama nož, kao što ste rekli, namenjen isključivo za tretman pacijenata, oni koji imaju tumor na mozgu. X-nož će tretirati mnogo veći broj pacijenata iz različitih oblasti, kao što su recimo urologija, grudna hirurgija, abdominalna hirurgija, mislim stanja iz tih oblasti, kičma, lice, tumori u celom telu, tako i mogu da se... I u okviru, eto, nije možda ni slučajnost da će to se desiti upravo povodom našeg jubileja, jer to će pripasti isto u deo neurohirurgije, tako da i tim pre ovaj događaj dobija na značaju, zahvaljujući mogućnosti da će se početi sa radom, znači pacijent je već pripremljen i mi ćemo, kao što smo, što je vrlo bitno, mi kad smo otvorili gama nož i kad tog dana, kad je otvetiran prvi pacijent, više nije se stajalo. Tako da ćemo i ovde, nećemo biti samo da primimo pacijenta, uradimo tu intervenciju i onda posle da stoji. Ne, mi već imamo sada pacijente koji će faktički kontinuirano nastaviti da se tretiraju na X-nož. To znači da će svrsishodnost biti da punom nivou. Ali desilo ono što smo očekivali, doktore, mislim, primarno je naravno zdravlje naših ljudi, da smo rekli kad je prvi put sa nekim od vaših kolega najavljivana nabavka te vrhunske opreme, da nam se može desiti situacija da taj nož isplati samog sebe. Da smo očekivali da će dolaziti i stranci ovde na lečenje. Ili ima toga? Ima. Dešava? Apsolutno. Ko ima prioritet? Oni koji plaćaju ili naši pacijenti? Prioritet ima patologija. Znači mi zaista... Kome je najteže, taj prvi. Koji ne mogu da čekaju, ti imaju prioritet. I zato nema liste čekanja. Tako je, to su pacijenti koji najčešće imaju malignu bolest, gde im je i 7 ili 2 nedelje dana značajna stavka. Oni pacijenti koji se tretiraju na gama nožu, kao što su neki pacijenti sa dobroćudnim tumorima mozga, recimo, koji mogu da čekaju i mesecima, mi njih prolongiramo. Znači, ne postoji garantovano ni jedan prioritet u tom smislu da je preko veze ili, ne daj Bože, ako plati pa da može. Ne, 100%.
garantujemo moralno i krivično izjavljeno da je to tako. Da, moralno i krivično. Zaista je tako. Što ste me pitali za isplativost, pa to je apsolutno isplativo ako mi znamo da smo u toku pre nabavka našeg gama noža slali prilično veliki broj pacijenata u inostranstvo koji su plaćali te usluge na račun fonda zdravstva, jel? A sada imamo tu mogućnost da te pare ne ostaje tamo, nego dolaze ovde. I plus to što ste rekli, zaista imamo strance koji dolaze iz okruženja, jer zašto dolaze ovde? Zato što je to najnoviji aparat, a to je bitno. Kad je aparat nov, vreme i trajanje zračenja, odnosno tretmana, je kraće. S druge strane, smo vrlo konkurentni sa cenom u odnosu na okolinu i treće, imamo zaista vrhunske ljude koji rade tu, koji apsolutno ne zaostaju za bilo kojim centrom, što su nam potvrdili proktori koji su bili kod nas. Bili su iznenađeni prvo kvalitetom rada, a samim tim i brojem pacijenata koje smo do sad uradili. Da. Kako učestvujete u ovim besplatnim preventivnim pregledima? Evo, u nedelju ponovo uspešno preko 20.000 građana Srbije, što u Beogradu, što u čitavoj Srbiji se pregledalo, zahvaljujući inicijativi Ministarstva zdravlja Republike Srbije, Republičkog fonda i struke, naravno. Evo već ko zna koji put se organizuju ti besplatni preventivni pregledi. Kako klinika za neurohirurgiju učestvuje? Pa mi, prvo da zaista pohvalim tu akciju. To je zaista jedna fascinantna stvar i kao što ste rekli, mislim da je to 11. akcija ove godine. Da, dobro, nekako tačno da, jeste. I da je to mogućnost, prvo što se radi vikendom, odnosno najčešće je to nedeljom, kada dosta veliki broj ljudi koji su na granici, da li da ode kod lekara ili da ne ode, pa ne mogu da uzem slobodan dan, pa mora da čekam, pa mora da zakazujem, ne ode. A i sami ste videli da među ovim preventivnim pregledima je otkriveno značajan broj pacijenata kojima je bila potrebna lekarska pomoć. Zato nisu znali. Naša klinika učestvuje u smislu u okviru kliničkog centra. Klinički centar organizuje, recimo zadnja akcija je bila, to je, mislim, analize krvi, laboratorije i ultrazvuk. Obično se to tematski napravi i onda mi nismo sad zadnji u nedelju učestvovali. Tako da zaista je to jedan vrlo, vrlo dobar i naročito za one ljude koji nemaju zdravstveno osiguranje. Da, da, pošto nije potrebno zdravstvena knjižica. Znači oni nema, nije neophodna, mogu da dođu i bez osiguranja na takve preglede. Ima mnogo zdravstvenih tema danas u novinama. Ne tražimo nikakav poseban komentar, previše ste vi veliki stručnjak i ozbiljan čovek da biste sad komentarisali, jer evo recimo, tuda je velika vest o hepatitisu C koji su dobili pacijenti u Nišu, zaraženo je 25 pacijenata koji su bili na dijalizi, sve novine to prenose danas, između ostalog donosi da je uprava Niškog kliničkog centra prećutala epidemiju hepatitisa C. A novosti kažu da lekari tvrde da broj zaraženih ispod svetskog proseka i da se i dalje ne zna iz kog razloga, a zaraza je počela se širi od juna meseca. Pa da vam kažem... I ošte te, da, interstitijalne infekcije. Hepatitis C je u stvari jedna krvno prenosiva bolest. Znači, svi oni pacijenti koji su, naročito pacijenti koji su na dijalizi, imaju rizik da dobiju hepatitis C. Na kraju krajeva i neurohirurzi i svi drugi hirurzi koji se bave hirurgijom su potencijalno rizični pacijenti, zato što, tako rekao, to je krvno prenosiva bolest. Ako se povredite... Ako se povredite prilikom operacije, a da je pacijent imao hepatitis C, možete da budete zaraženi. Zato je među nama, pa kod nas je obavezna vakcinacija hirurga, odnosno svi oni koji dolaze u kontakt, imamo vakcinaciju protiv hepatitisa C. Tako da je to, nije to ništa neuobičajeno i u drugim zdravstvenim centrima taj broj pacijenata kod onih naročito pacijenata koji su na dijalizi, oni su rizični pacijenti za dobiju hepatitis C. Tako da, eto, to je moguća komplikacija. Što se tiče to što se od tih intrahospitalnih infekcija, takođe apsolutno je to, nažalost, prisutno ne samo kod nas, nego i celom svetu. Manje ili više, i zato je sad velika akcija da se ne zloupotrebljavaju antibiotici. Vi znate da u prošlosti kod nas u Srbiji mogli ste da odete u apoteku, da kupite bilo koji antibiotik, srećom to više ne može. I upravo to radili, to je strašno čemu smo se izlagali, da nismo ni znali. Da nismo ni znali, jednostavno prehladite se malo, virusna infekcija, da je antibiotik apsolutno ne dole, mi odemo u apoteku, kupimo antibiotik i tako stvaramo, nažalost, rezistentne bakterije, a to su najčešće bakterije u bolničkim ustanovama. Tako da to je velika borba i nažalost te intrahospitalne infekcije su najčešće upravo izazvane rezistentnim bakterijama koje nekada čak nisu osjetljive ni na jedan antibiotik.
Tako da je to jeste veliki problem i ta prevencija u zloupotrebi antibiotika je jedan od koraka što smo mi preduzeli na našoj klinici. Imamo jedan program kako se daje antibiotici preventivno, prehiruški, sa epidemiološkom službom smo napravili jedan ovako, da kažem, vodič dobre prakse u upotrebi antibiotika i zaista se pokazalo kao efikasno. Da, pogotovo što vi i vaši pacijenti su zaista teška patologija. Blic piše na 12. strani o problemima stotine voždovčana zbog nerazumevanja komšija ili zbog nelegalne kanalizacije. Muče ih fekalije, mogu da ostane bez vode. Koliko su fekalije, septičke jame i uopšte takva vrsta problema koje imaju građani, ne samo u Beogradu, ima toga po čitavoj Srbiji, mogu da budu uzrok raznih bolesti i epidemija i zaraza. Veliki izvor moguće infekcije, tako da to je apsolutno veliki problem. Jel? I ne, opet uzrokovana nemarnošću nas svih, jel? Svi, bacanje otpada u reke, bacanje kesa pored puta. To smo imali prilike da vidimo kad su bile majske poplave, prekoliko sa njima. Ima to, ima 3-4 godine. Kese odnosno na dreću i kad podrađe nivo reke, ja tamo u mom mestu tako imam kada je velika reka, onda... Kažite slobodno. Pa u Bovarilju ima jedna. Rusa važi za najčistiju reku. Ona je najčistija reka i ona ne može da se zagade. Imamo jednu drugu, mi smo kao i Beograd, na grad na dve reke, jel, na Ržavu i Moravici. Tako da ta Moravica koja ide od Ozgo iz Zemljice, ona se zagadi i onda se i te kešice ovako dođu na drveće. A tačno da rezervo može da se pije? Pa demonstrirali smo to na televiziji kao što. Stvarno? Da. Dođite iz zahvatite. Pa nema šta, može samo neka životinja da je zagadi od ozgo, tako da nema ni jedan izvor moguće kanalizacije. Dok vam ne naprave malu hidrocentralu, doktore. E, nemojte sad, to je veliki polemika, velika polemika. Velika polemika i problem, da. I ono nešto što je još veliki problem, pevač Darko Lazić imao je tešku saobraćajnu nesreću, razne su tu sad priče o tome kolika je tačno sve i koja njegova krivica, ali način izveštavanja o njegovom zdravstvenom stanju, a i vi ste imali, uslovno rečeno, poznate pacijente, pa i napade novinara na to da kažete kako je neko i šta mu se desilo. Od toga da je veštačka, da je žena zabranila transfuziju, bivša žena, kogod, da će mu biti odsečena noga, da je gotovo umire, došli su da se opraštaju sa njim. Ne, evo, super je, probudio se iz kome. Pa gde je granica, doktore? Ja mogu da, nemojte se ljutiti, ali moram da kažem jednu stvar. Pa ja vas da vi, novinari, volite vest koja je tako bombasta, jel? Bez obzira da li je tačna ili nije. S druge strane, imate ljude koji, nažalost, rade u zdravstvu, prisutni su u bolnici, bilo koji su kategorije, koji vole da doture tu informaciju neproverenu. I kad se te dve stvari ukrste, onda dođete na tu, faktički, moram da kažem možda neistinu, da ne kažem onu drugu reč. Mislim da tu zaista je prvo nehumano, neljudski komentarisati nečiju sudbinu koja je neizvesna. Ja? Tako da mislim da treba malo biti, na kraju krajeva, i zakonski regulisati upravo te vesti koje ne smiju se baš tako lako objavljivati. Ali vi vidite da u štampanim medijima, u svim novinama, skoro 1/3, možda čak i polovina novina su i crna hronika. Ja sam pitala jednom prilikom jednom kolegu iz štampanih medija, zašto toliko mračnih vesti? Nije ni čudo što dobra vest neka, uslovno rečeno dobra vest ne može da bude vest. Zato što narod kaže to traži. Da li je moguće da ljudi vole da se slade tuđom vestom? Ali to mu i nude, znaš, o tome se radi. Ali to je to, ponuda i dobro ste to rekli, vi nudite. Kad bi svi meni krenuli malo drugačije, ja sam, nažalost, evo, moram sad da kažem, neću pominati, imao pre jedno 3 godine jedan intervju televizijski, gde je došao novinar da napravi jednu priču o neurohiruškoj klinici. I priča je krenula onako kako ja mislim da jeste, pa su prekidali 2 puta i rekli to nije vest, ovde nema ništa loše, mi to nećemo objaviti i nema vest. To je, i ne ode intervju. I ne ode. Ali evo recimo priča. Da, nije interesantno ko će to dati. Koje su to procene i ko to procenjuje. Nišlika Jelena Minardi za 6 meseci puni 100 godina, ali redovno planinari. Kaže, to mi je pomoglo da pobedim tugu posle nekih događaja tragičnih u porodici. Kaže, radan planina je lepša i od Alpa i daje lekciju u stvari o tome kako se pobeđuje starost. Da li imate više pozitivnih ili više negativnih priča u praksi, dnevnoj? U vezi lečenja ljudi, kontakta sa ljudima, kako, kad odete sa klinike, kom raspoloženju odete? Pa,
Budu sam da uopšte odete sa klinike. Pa da vam kažem, naravno da kad odete sa klinike ne postoji čovjek koji mnogo radi, a da nema tih, da kažem, problema, da ne kažem posljedica u lečenju od pacijenata. Kad uradite 10 dobrih, jedan vam se iskomplikuje, taj jedan vas muči više nego tih 10 dobrih. Ali šta, imaju upravo to što ste rekli, da li su zadovoljni pacijenti, kakvi su kontakti. Imate dva apsurda. Imate recimo rodbinu koja, kome je nažalost se loše završio lečenje njegovog srodnika, i oni dođu posle izvesnog vremena i kažu hvala vam, ne samo na lekaru, nego čitavoj klinici i osoblju, što ste toliko pomogli za našeg, iako se završilo loše. Imate i suprotno, znate, za neke sitnice daju primedbe, tako da svega ima, znači ima i neosnovanih optuča. To je posebno priča. Objasniti rodbini nešto posebno... Vrlo lako može da se tuži. Jednostavno, dođete i kaže ja ću da ga tužim, meni to nije odgovaralo zato što me pogledao neprijatno. Naravno, mi pokušavamo da budemo ljubazni. Ne branim ni medicinsko osoblje, bilo koje edukacije, ali mislim da često imamo neosnovane pritužbe na rad, na zdravstvenih radnika. Da. A radimo zaista težak posao, počeš i od pomoćnog osoblja, naročito se stara, pa i nas lekara. Kako da ne. A i način gledanja na život, generalno karakter ličnosti definiše kako ćeš, to raspoloženje, Sanja. Način gledanja na život je jako važan. Neko vidiš kako baka u 100 godina ima pozitivno prema životu. I moraš imati neku strast zapravo, neku pasiju u tom trećem dobu da bi ti život bio kvalitetno. To sam pokazala članak Miromir Vlačić, Srbin iz Kanade, koji ima 94. godine, kupio je do sad svašta, oko milijone evra je dao, 2 milijona evra u Kraljevu, od toga više od milijon evra za Kraljevačku bolnicu, i sad je kupio i novi ultrazvučni aparat. Mislim, 4 je prethodno već kupio, sad je kupio i novi ultrazvučni. Da, to je njegov način posmatranja života i njemu je očito se najbolje osjeća kad nekom nešto učini. Dobro ste to rekli. Lepo je uživati kad primate bilo kakav poklon, dar, ali veliko je zadovoljstvo i davati. Zaista, to je i na kraju treba i u pravoslavlju se govori o tome da je davati zaista jedna velika privilegija. Na kraju krajeva i mi koji se bavimo ovim poslom, ja lično se osjećam privilegovanim zato što mogu nekome da dam, a dam to što znam, jel, što mogu da pomognem. Profesor Draga Radovanović mi je skoro gostujući kod mene u emisiji Beograd zdrav grad ispričao jedan dobar štos, da ga tako nazovem, nije vic, meni se ne čini da je vic, više ovako štosno, upravo oko ove priče, pošto hirurzi misle da su bogovi. Obično, i to su nekada i bili, zar on misli lekar ili hirurg da je bog. I sad kaže, postoji ono, u čemu je razlika između hirurga i boga? Pa bog ne misli da je hirurg. Da vam kažem, pripadam... A dobro, ta profesorka Dana Grujičić jednom prilikom objasnila da se ponekad, zaista, kad imaš težak slučaj i kad vratiš čoveka u život i omogućiš mu da nastavi duže i kvalitetnije da živi, zaista se osjećaš moćno u tom. Dobro ste mi dali slovo za dve rečenice. Za Danu Grujičić. Ne, za to što ste me pitali. Postoje, evo, jedna mala tajna. Ja sutra imam neko predavanje povodom ovog simpozijuma i jedan predzadnji moj slajd je upravo takav da perspektiva neurohirurgije zavisi od toga da hirurg ne misli da je bog. Verovali ili ne. A s druge strane, ja sam razgovarao sa jednim mojim prijateljem Vladikom i tako malo opuštena priča, i ja njemu kažem, jeli, pa evo, mi smo na dve različite strane, mi sprečavamo, ajde da tako kažem, ja se izvinjavam slušalcima što tako opušteno pričam, ali on kaže, ne, obrnuto, vi ne sprečavate, vi ste od Bogom izabrani da budete ti. Tako da nije i ne treba da bude hirurg u svojoj glavi Bog. To je greška i to ja nikad ne bi otišao kod doktora da se operišem ako misli da je najbolji da je Bog. Ima u molitvama za zdravlje, se često pacijenti molile za zdravlje iz ruke svojih lekara. Apsolutno. To ima kao da daj mu Bože da on zna da uradi to što treba. Koliko vrede vaše ruke? Koliko vrede ruke neurohirurga u Srbiji? Pitam vam zato što je sad ponovo na internetu aktuelno pismo jedne češke lekarke koja je otišla u Nemačku i stravično je nezadovoljna time koga sve i na koji način mora da leči i hoće da se vrati kući i kaže da to ne vredi tih para.
vrlo lako se odlučuju naši ljudi da odu i to je sad neka pomama i to se reklamira i te agencije, ne znam li je dobro da se tako slobodno i da se lepe obaveštenja čak i po bolnicama, da se jave zaposleni agencijama, odvešći ih, evo cveta sve u Nemačkoj. Koliko je to opasan trend i koliko se ljudi, prvo najbolji ne idu, to da vam bude jasno odmah, najbolji od najboljih ne idu, dakle odlazi neki prosek ili oni koji traže posao, koliko to može da bude za njih same loše? Pa da vam kažem, ako bih ja rekao da može, onda bih rekao pa zato što ti nisi otišao. Pa ima razlog što vi niste ali otišao. Ali ja mislim da to ne može se porediti samo jedan segment. Ne možemo mi reći neurohirurg u Srbiji prima platu, ne znam, 800-900 eura, a u Nemačkoj prima 4000, a u Americi prima 300.000. Jel? To su i sve drugo je različito, tako da ide. Vi morate se opredeliti time šta želite. Jel? Ovde ima, da ne bude mnogo pretenciozan, ali živeti u svojoj zemlji je privilegija, ako još možete da živite i da radite ono što volite, da se ispunite. Mislim, naravno da je materijalno stanje jako velika stvar. Ne možete živeti bez novca, ne možete živeti bez stana, treba da vozite kola i tako dalje. Ali postoji ta neka, kako ja kažem, crvena linija u životu. Tako je, da. Ako pređete crvenu liniju, a to znači da ste... Ne možete sve da materializujete. Ne bi trebalo, jel? Tako da postoji rizik od toga što ste vi rekli, da je odliv, to se desilo naročito sa Rumunijom i Bugarskom. Ogroman broj lekara je otišao u Evropsku uniju, onda su oni njima povećali sad plate na 3 puta da bi ostali i da bi se vratili. Tako da je to negde između, ljudi biraju šta im je. Jednom će taj će verovatno proces u trenutku stati ili se zakočiti ili se preokrenuti. Pa nije to... ja mislim da to nije levak ili ulica u jednom smeru. Mora biti ili zaustavljena, slepa, ili će se biti dvosmerna u nekoj budućoj. Da, opet sa druge strane, svako ima pravo da izabere svoj način života. Mislim, ne možemo nikog osuđivati, niti smemo da se idemo ko ide za boljim. Znate šta je tu jedino malo nefer, jel? Propaganda. Propaganda. S druge strane, vi koristite resurse svoje zemlje. Pa zato vas pitala koliko vrede vaše ruke. Pa mislim, evo, student recimo koji se besplatno školuje, uložite u njega, zato ako smo već u tom materijalnom smislu, koliko košta školovanje jednog studenta u Americi, recimo godina je otprilike 30.000 evra, dolara, pa puta 5-6 godina, a ovdje dobijete... To je jeftina medicina, ako je 30.000 dolara godina. To je najjeftinije koleđ. Jeste. A kod nas sve to dobijete za džabe i onda napustite ovu zemlju i odete tamo, tako da mislim da to je nekakav nefer odnos prema tim, odnosno nefer odnos tih ljudi prema nam. Pa evo, ministar Šarčević je juče, čini mi se, ili preko činio baš onu sjajnu inicijativu, dao je spisak sa univerziteta svih diplomaca koji su završili sa određenim prosekom u određene institucije da zapošljavaju, što je jako i to da ih zapošljavaju sa dobrom platom, zato što ljude treba i motivisati da ostanu, jer i natalitet nam od toga zavisi, to da ćemo opstati jednog dana, sve se mora skockati da bi se... Ja mislim da je to dobar trend. Mislim, zadržati mladog čoveka je prvo da mu daš radi. To je prva premisa. Svi koji završe fakultet, ajde ne mogu kažem svi, ali veliki procenat razmišlja da radi. Da se iskaže. Ne razmišlja odmah kolika mi je plata. Daj mi da radim, daj mi da se savršim, daj da budem korisna, a onda posle toga jedu ide s drugim. Lekovito bi bilo da su čuli onu priču pred početak razgovora. Dakle, dr. Miloš Joković je profesor na fakultetu, direktor je Instituta za neurohirurgiju i gledamo na Beograd i on kaže: o, svuda sam stanovao po Beogradu, svuda sam podstanovao, dok mi je došao trenutak tek nedavno da kupi svoj stan. Dakle, jedan od vrhunskih srpskih lekara. Hvala vam mnogo što ste bili danas. Hvala vam, hvala vam što ste mi opet dali priliku da kažemo o našem zaista velikom danu koji će se sutra desiti i nadam da će biti uspešno završen. 95 godina neurohirurgije u Srbiji i 85 godina klinike za neurohirurgiju. Zamislite to 1930. neku kad su se skupile neke pametne glave koje su mnogo unapred videle i osnovale. Tako je. Hvala vam mnogo. Hvala i vama. Hvala najlepše. Profesor dr. Miloš Joković, direktor Instituta za neurohirurgiju, naša Jelena Petrović bili u prilistavanju. Lekovito bi bilo da pogledate ovo prilistavanje više puta na YouTube. Jer to je vest. Da, to je vest u stvari. Da.